Želim pre svega da čestitam javnom preduzeću Putevi Srbije i da ih pohvalim na svemu onome što su uradili na modernizaciji i digitalizaciji sistema za praćenje stanja na putevima u Republici Srbiji, što je izuzetno važno iz mnogo razloga, povećava našu efikasnost, povećava saradnju sa drugim relevantnim institucijama kao i u okviru ministarstva u Vladi Republike Srbije kako bi mogli da povećamo bezbednost na putevima, ali takođe i pomaže svima nama da koliko oni mogu daju svoj udeo u zaštiti životne sredine i pre svega u smanjenju aerozagađenja u Republici Srbiji. Mi ćemo nastaviti dalje da razvijamo ovaj mozak Puteva Srbije koji smo danas posetili, a zaista sam izuzetno zadovoljna svime što su ovi ljudi uradili i očekujem da to nekako rezultira i većim prilivima u budžet Republike Srbije od preko kazni, recimo, za van gabaritni transport, što do sada nismo mogli da uradimo. Dakle, imamo veliki broj kamiona, kao što smo danas videli, samo na pregledu jednog današnjeg dana, koji su van gabarita, koji uništavaju prekomerno naše puteve, što nije u skladu sa zakonom. U tom smislu mi sada možemo da naplaćujemo te kazne. Kada naplaćujemo kazne, to su uglavnom kamioni iz inostranstva koji prolaze tranzitna ruta im je Republika Srbija. Pokazujemo i da smo ozbiljna država i uređena država, ali i da se ovde poštuju zakoni i da ne mogu da rade u Republici Srbije ono što mogu, što ne mogu da rade ni u svojim zemljama ili drugim zemljama u okviru Evropske unije. Tako da ćemo taj budžet onda iskoristiti dalje za investiranje u održavanje i izgradnju puteva u Republici Srbiji, kao i recimo kamiona koje sada možemo da vidimo da voze opasni transport, opasne materije i direktno povezivanjem sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Agencijom za bezbednost saobraćaja i ostalim resornim institucijama možemo da pogledamo preko ta registarske oznake da li imaju sve potrebne dozvole. Ako nemaju, da ih zaustavimo i da tako obezbedimo da je zaista taj transport kroz Republiku Srbiju uređen i potpuno bezbedan za sve naše građane. Danas je pre svega dan u kome pričamo o aerozagađenju i zaštiti životne sredine. Kao što sam i rekla u ekspozeu, to je jedna od prioritetnih tema u okviru Vlade Republike Srbije i meni je drago što mi kao zemlja i svi naši građani sve više pričamo o zaštiti životne sredine. Mislim da to pokazuje i bolji standard u Republici Srbije, zato što zaista tema životne sredine nikada nije bila tema u Republici Srbiji, a aerozagađenje nije nešto što je novi problem u Republici Srbiji. Jednostavno, ljudi su bili više zabrinuti time da li imaju posao, da li imaju plate, kakva im je perspektiva, šta će raditi njihova deca. I to da smo mi napredovali ka temama kao što je aerozagađenje pokazuje ipak da se kao zemlja krećemo u dobrom smeru sve skupa. Ali smo kao vlada pokrenuli zaista čitav niz inicijativa, pa bih volila da kažem nešto o tome, nešto je rekla i Irena, jer se stiče utisak, čini mi se, nažalost, i možda mi nismo dovoljno pričali o tome, a kada sam razgovarala i sa mladim ljudima koji su posebno zainteresovani za temu životne sredine i aerozagađenja, stiče se utisak da ne radimo dovoljno. Mi smo pokrenuli čitav niz inicijativa upravo da rešavamo problem aerozagađenja i u kratkom roku, u srednjem roku i u dugom roku. Ulažemo preko 500 miliona evra u postrojenje za prečišćavanje, odnosno za odsumporavanje u našim termoelektranama. Završeno je postrojenje za odsumporavanje u Kostolcu, u termoelektrani Kostolac. I to je prvo postrojenje koje smo mi završili. Ono je krenulo da se gradi 2014. godine, sada je završeno i pušteno je potpuno u funkciju. Pored toga smo krenuli u izgradnju postrojenja za odsumporavanje u termoelektrani Nikola Tesla blok A, u termoelektrani Nikola Tesla blok B, i to smo pustili 1. decembra smo pustili u izgradnju.
insistiramo na gasifikaciji Srbije. 1. januara smo pustili praktično ovaj novi pravac Balkanski tok, što će unaprediti i našu energetsku bezbednost i sigurnost i napraviti nas u jednu tranzicionu zemlju, što je takođe izuzetno važno za sve naše građane i celokupnu našu privredu, a onda insistiramo da se ubrza gasifikacija širom Srbije i da one kotlarnice u okviru sistema centralnog grejanja koje su do sada bile na mazut ili na ugalj, prelaze polako na gas, negde gde ne može na gas, onda na biomasu, i to će značajno u godinama pred nama smanjiti aerozagađenje. Jedan pilot projekat, ali izuzetno važan, toko 2021. godine je toplana u Kragujevcu. Kragujevac, jedan od gradova pored Valjeva i Užica koji ima najveći problem aerozagađenja, to treba da završimo do kraja 2021. godine iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. I to je jedan od prioritetnih projekata u Ministarstvu zaštitu životne sredine. Pored toga, završili smo rad i u narednih nekoliko dana će biti objavljen u službenom glasniku da smanjimo troškove priključka na gasovodnu mrežu. I ti troškovi će se smanjiti za nekih 100.000 dinara, što je takođe veliki podsticaj, nadam se, svim našim građanima da se priključuju na gasovodnu mrežu, da smanjujemo individualna ložišta koje su takođe jedan od ogromnih zagađivača, odnosno uzroka aerozagađenja u Republici Srbiji. Nešto o čemu takođe nismo stigli da pričamo od mnogo inicijativa na kojima radimo, to je takođe završilo Irenino ministarstvo od 1. januara ove godine. Oni su doneli novi pravilnik po kome sadržaj sumpora u lož uljima je smanjen sa maksimalnih 3% na maksimalnih 1%. Dakle, činimo zaista i velike i male stvari kako bi uticali na aerozagađenje u Republici Srbiji. Smanjenja aerozagađenja u oblasti transporta. Dakle, krenuli smo sa super brzim elektropunjačima i sa što većim brojem elektropunjača na putevima, na javnim putevima u Republici Srbiji. U ovom trenutku imamo 7, odnosno 8, kada ovaj budemo mobilni prebacili odavde, 8 punjača na autoputevima u Republici Srbiji. Budžetirali smo u 2021. još za 10 elektropunjača. I po gradovima i opštinama u Republici Srbiji imamo dodatnih nekih 90-ak elektropunjača. Dakle, to je trend koji mi onako vodimo u ovom regionu, što je i važno da ljudi ne bi zaobilazili iz Evropske unije Srbiju, jer danas je nevažno ako imate autoputeve, a nemate elektropunjače na tim autoputevima, zato što je procenat elektrovozila u Evropskoj uniji sve više raste i ljudima su potrebni ovi punjači da bi koristili naše autoputeve. Subvencionišemo električna vozila, ali još jedna stvar na kojem radimo su izmene i dopune zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara iz razloga da bi na kraju krajeva mogli da naplaćamo punjenje iz elektropunjača, jer nema razloga da svi ljudi koji sipaju dizel ili benzin u svoja vozila plaćaju to, a da elektropunjače ne plaćaju kao što je to sada slučaj. Znači, naplaćivaćemo, ali ćemo pored toga davati neke dodatne podsticaje, i to su predložili Putevi Srbije, to je fenomenalna inicijativa, da za 13% smanjimo putarinu za električna ili hibridna vozila sa elektronskom naplatom, zato što je za toliko praktično i manje zagađenje ili nešto više, ali da dajemo subvencije da ljudi polako prelaze na ovaj vid vozila. Tako da, sve u svemu, želela sam danas da iskoristim priliku, izvinite što sam odužila, da kažem na jednom mestu šta je to sve što mi radimo u oblasti aerozagađenja. Još mnogo stvari koje zaista i sa pošumljavanjem, ali još mnogo stvari koje radimo u one druge dve prioritetne oblasti, u oblasti zaštite životne sredine, dakle, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i tretman čvrstog otpada, ali ovo je samo ono što u ovom trenutku radimo ili smo već uradili u oblasti aerozagađenja, tako da još jednom ja apelujem na sve naše građane da zajedno čuvamo našu životnu sredinu, da vidimo koliko god možemo mi sami da uradimo šta je potrebno ili moguće uraditi, a da smanjimo u svakom smislu zagađenje u Republici Srbiji.
Da, svakako sa velikim zadovoljstvom. Dakle, gde god možemo, podstičemo domaće inovacije i domaće kompanije da bi razvijali našu konkurentnost. Ja sam izuzetno zadovoljna što je ovaj data centar, odnosno mozak operacija javnog preduzeća Putevi Srbije. Ceo sistem je razvijen od strane instituta Mihajlo Pupin, dakle naša domaća pamet. I gde god možemo, da li kroz fond za inovacione delatnosti, da li kroz fond za nauku koji smo osnovali 2019. godine, da li kroz neke različite druge fondove koje u ovom trenutku otvaram, uključujući fond koji pravi Telekom Srbija za domaće inovacije, podržat ćemo dakle, sve što možemo, a svakako i Putevi Srbije će gledati da ukoliko bude moguće da i ovi naši punjači budu što više domaće proizvodnje u budućnosti. Ministar Momirović danas nije tu zato što je ovo pre svega tema u oblasti zaštite životne sredine, tako da nije bilo potrebe da bude tu. Znam da je bio najavljen, videli smo se jutros na sednici kriznog štaba, ima neke druge obaveze, tako da je zaista bilo, meni je bilo prvenstveno važno da ministarka Vujović bude tu. Jer kao što vidite, zaista nije tema u oblasti saobraćaja ili izgradnje infrastrukture. Što se tiče snimaka i ove zaista sada, rekla bih, hajke na ministra Momirovića, reći vam ovo. Ja sam iz tog snimka i jednog i drugog videla ministra kome je izuzetno stalo da se putevi završi što pre, da izgradnja ne kasne, da se rokovi pomeraju i da li je našao najprimereniji, najadekvatniji rečnik, o tome možemo da diskutujemo. Ali ono što sam videla je emocija. Emocija da ako nešto može da se završi danas, mora da se završi danas. I reći ću vam, građani Republike Srbije nas ocenjuju prema našim rezultatima i očekuju da imaju autoputeve što pre, a ne da žive u zemlji u kojoj 30 godina nisu mogli da imaju autoput. Ili bilo koji drugi put. Dakle, ocenjuju nas po rezultatima, ne po našem francuskom ponašanju, da li smo svi baš Francuzi, nismo, ali da li se trudimo da uradimo najbolje što možemo, najbrže što možemo, apsolutno. I vi ste to takođe mogli da vidite, tako da ja bih žela da dam svu moguću podršku ministru Momiroviću i da mu kažem da se trudi, da se ne pomeraju rokovi, da bude što više na terenu, da razgovara sa ljudima, primereniji rečnik u redu, primereniji rečnik, ako mu je samo to za zameriti dobro, ali verujem da mu građani neće zameriti tu emociju, da je zaista želeo da se od toga ne pravi nuklearna fizika i kao što je rekao, ne pravimo avione, nego treba da osvetlimo jedan tunel, da ne izmišljamo izgovor, nego da radimo najbrže što možemo. Juče sam se sa predsednikom Srbije Aleksandru Vučićem i sa ministrima i nadležnim institucijama iz oblasti građevine i infrastrukture smo imali jedan zajednički sastanak u predsedništvu gde smo razgovarali o tome da moramo da ubrzamo, da građani ne mogu da čekaju, da naš BDP ne može da čeka, da moramo da ubrzamo, da moramo da završavamo projekte na vreme, da moramo da započinjemo nove projekte. I da, energičan je bio i da je sve od sebe da ne kasni. Tako da, rekla bih da sam ja u tome kao nekako njegov šef videla i mnoge neke pozitivne strane. Vola bih da su svi ministri energični, vola bih da se toliko nerviraju kada se nešto ne ostvaruje ili kasni. Još jednom kažem, zato što nas građani Republike Srbije ocenjuju po našim rezultatima. I reći vam samo još jednu stvar. Zaista mi je dosta svog licemerja određenih medija koji ovakve snimke bombastično puštaju, komentara novinara u tim medijima o ministrima koji su došli i da, iznervirali su se i možda nije primeren rečnik. I nije ni primereno da ih neko slika i snima sa leđa u tajnosti. Zato što bih videla kakvi bi mi svi bili kad bi nas neko snimao na radnom mestu u tajnosti iza leđa i kakav bi rečnik mogli da čujemo u svim našim organizacijama i našim kabinetima i kancelarijama, uključujući i vašu medijsku kuću ili Newsmax Adria ili koje već sve postoje. Znate, kada sam videla mnogo gori rečnik od strane Dragana Đilasa, jutro sam se toga setila, mnogo gori rečnik, psovke studentima, mladim ljudima, studentima kojima se psuje majka, jezik, govor mržnje prema LGBT zajednicu, od istog tog čoveka, prema tim studentima, to nije bila čak ni vest, nije bila osuda.
Tu nije bilo ništa prema studentima ove zemlje. I to licemerje je zaista ispod svakog nivoa više. Ali vaše je pravo, moje pravo da vam odgovorim i da vam kažem da, pogledajte nekad i neku drugu stranu. Verujem da ćete i vi imati benefit od tih puteva kada oni budu završeni danas, a ne sutra. I ovo pokazuje još jednu neverovatnu stvar. Dakle, sada pitate Drobnjaka o kojima ste pisali sve i svašta, kako se on čovek osjećao. Jeste pitali tada te studente kako su se oni osjećali kad im je neko psovao majku i nazivao ih, da ne kažem kako, govor mržnje prema LGBT osobama? Da li vas je zanimalo kako su se ti studenti osjećali? Ili je važniji za vas Drobnjak i kako se Drobnjak osjećao, o kome ste takođe pričali ko zna šta sve, koliko sve dugi niz godina? Ne, niko te studente nije pitao kako su se oni osjećali. Znate šta je tada bio komentar? Bio je komentar, jadan onaj Đilas kako su ga iznervirali. Sram ih bilo. Koje su to dupli standardi? I kako vi možete da stojite potpuno ozbiljno i govorite o tim standardima na taj način, je nešto što ja mislim da našu zemlju ne pravi boljom zemljom. Ali mi je drago konačno da vidim vašu zabrinutost za Drobnjaka, ovo je prvi put da vidim kako se Drobnjak onako emotivno osjeća i to je lepo videti. Mogli bi češće da nas pitate kako se osjećamo emotivno. Pa želim da kažem da sam zaista izuzetno zadovoljna što je to sve dobilo jedan sudski epilog. Žao mi je što je toliko trajalo i nadam se da ćemo svi mi sve što je moguće uraditi da i pravosuđe postane efikasnije, ali želim da zahvalim i da čestam svima koji su izgurali taj proces. Ne mogu da dopustim sebi da komentarišem samu presudu, da kažem da li je to previše, premalo, nije to ni važno, nije na meni da razmišljam o tome, niti da govorim svoje mišljenje, ne mogu da komentarišem sudske presude, ali je važno da je dobilo sudski epilog i pokazalo je takođe još jednu stvar, koliko se Srbija menja, kako se menja, kakva je Srbija zemlja danas, koliko se poštuje vladavina prava, koliko svi zajedno radimo na bezbednosti, zaštiti i slobodi medija i generalno da je dalo dobar primer, svakako, i da u Srbiji više nema zaštićenih, da nikog nikakva članska karta ne može da zaštiti i da mi je drago što danas živim u zemlji u kojoj nijedna članska karta ne može nikog da zaštiti, nešto što je bilo nezamislivo pre 10 godina, kada novinari nisu smeli da pisnu, kada su mogli da im rade šta god, kada nisu mogli 10 i 15 ili više godina da otkriju ni ubice Slavka Ćuruvije, ni nekih drugih novinara, sada se to ipak za bilo kakvu pretnju, za bilo kakav napad rešava u odnosu na to šta je nekada bilo brzo i efikasno. Tako da ovo je danas mnogo bolja zemlja i zemlja u kojoj se mnogo više poštuje vladavina prava, a samo je jedan primer pa ćemo nastaviti dalje. Dakle, što se tiče saopštenja Srpske napredne stranke, mislim da je mnogo više od bilo kojih reči govore dela. Srpska napredna stranka nije ni na koji način stala u zaštitu čoveka koji je optužen za, a sada i osuđen, nepravosnažno, pa da sačekamo i to, za to krivično delo. I to govori mnogo o Srpskoj naprednoj stranci i opet o Srbiji danas. Tako da ne mislim da je posebno saopštenje potrebno. Možda su nekim političarima, ali možda smo mi, nažalost, navikli ovde u Srbiju zbog nekih prethodnih vremena da je izuzetno važno saopštenje ili reči. Ali za Srpsku naprednu stranku su mnogo važnija dela i rezultati. Tako da je Srpska napredna stranka pokazala da nema zaštićenih. Što se tiče gasifikacije Grocke, nadležne institucije neka rade svoj posao. Ja nisam istražni organ. Dakle, pokazali smo da nema zaštićenih. Tako da očekujem da nadležne institucije nastave da rade, ako imaju nešto, da podignu optužnicu, da pravosuđe radi svoj posao i to je to. Ne bih razgovarala o tome da li sam pomogla nešto ili nisam. Pomogla, ja mislim da sam pomogla i da su se rešili neki komunalni problemi u opštini Grocka koje je on čovek imao. Za sve ostalo,
nisam našla način kako da pomognem. Dakle, za 10.000 evra koliko je bilo potrebno da se opremi kuća, Vlada Republike Srbije nema pravni osnov da daje 10.000 evra bilo kome za bilo šta, da bi se, mislim, osim ako nisu ugroženi u poplavama ili postoji zakonski pravni osnov. Dakle, ne mogu da dam iz budžeta Republike Srbije 10.000 evra za to. Sve ostalo što je moglo da se uradi, uradila sam. Da li je to dovoljno? Možda nije. On, ja mislim, zna šta sam uradila. Veran Matić zna šta sam uradila, šta sam mogla, šta nisam mogla da uradim, ali u svakom slučaju to je to. I poslednje, da, neću ni sada govoriti naravno o tome pred medijima kojim sam ja ministrom zadovoljna, a kojim nisam zadovoljna. To je zaista na nivou tračeva i mislim da nije korektno.